я слечем, видиш оно кучу са плавим највећим кровом. Кроз лево? Да. Две куће, една до друге. Да, да, да. Па ајмо тамо. Тусле. Па ајмо тамо. Немам преку скору. Покажи да ја имам. Еее, зајебо сам те. Слетао сам на други крај. A slučajno brad, sad ću da umrem. Ja sam zabud. I ja. Ne znam gde sam, ne znam gde sam. Palić. Zabodem teksturi i skinem ih health. Na kuzu kola. Čujem. Ubio sam ga, tu moj drug. Znači umrš. Pa, da. U, nek se roke pored moje kuće. Uzao sam bandage i pobegao. Ja čuvam backdoora, ajde. Da, gore na spratu. Ja ću ga kampom od pozadi, ajde. Ja ću budem tu. Dole, dole, dole. Otvara donje vrata. Ja ga na terasi. Pao. Moraš nuđi u kuću red zona. Zatvori ta vrata i jebate. Imaš pancir. Ima nešto za mene. Neko levo! Iza kuće. Gledaj drugu stranu. U kuću. Otišao gore, evo ga, evo ga. Ouuu, mala. Znaš kako iskoči, bam, direktno u mene. Da, vidio sam kako iskoči, jesi to znate kada. Evo ga neko. Stali su pored ove ovdje kuće. Pao. Ima još neko. Ne znam, brate, ali jedem pičku danas, ja ne znam šta mi je bilo sam. Jebeš pičku. Jedem pičke. Vidiš ti šta ja radim danas? Opet u ovu kuću ulazi. Ovo je srećna kuća. E, gledaj ovo, Miloše. Što to? A znaće da je na meštenju. Treba da izlutati. Jesi izlutao ti to tamo? Da, pazi. Ovdje smo malo više otvoreni. Op, op, op. Dakle? Neke od kuće vam. Dobar kemp. Lutati ili ostati u mestu? Zeg... Oooo! Dobro sam ušao, Miloše. Šta si našao? Šta misliš? Šta je moj omiljeno? Šta, karči naš? Ajjo. Imaš nešto na krovu, vidimo odavde. Kola. Čujem. Karić, karić. Stali? Negde. Nisam stala. Stala su pa su putežili. Još neko uzu kola. Uzu ovaj bug. Uzu bug. Gde ide taj? U zonu, vrlo. Ovdje je negdje između kuće. Tu je, tu je, tu je.
Evo ga. Knokova sam jednog. Ja te gledam se drugo. Ovo što sad nemaš taj he. Beži, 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 beži. Pogođen je tam. Drugu pomaže. Kaveruj me, kaveruj me. Ja sam njega. Pao. Knock on drugi. Hvali se ovo dvojica, pa jednako da ubiješ gotovo. Ništa, zona je tu, samo da nas neko ne skinje. Vidiš? Samo. I sad kad pošle da ždere, vidi kolika zona. Daj ti meni pušku u ruke. Ja sam skoro bio u šunju, sad se mi izjebao, samo tako. Učimo i sad, valjda. Ajde! Ja ću dubno. Ušao sam. Ja umiram, gotovo. Na seri! Jebate kako si mi izjebao, gledaj. Beži vamo. A džabe. Pa gde si otišao ti skroz? Pa gde sam, trčao sam u zonu, gde sam. Idem, dođi vam, dođi vam, dođi vamo! Ma mrtav sam, gotovo je. Pičku man. Ti si mi izjebao. Pa nisam te izjebao, debra, gde si otišao skroz na tu stranu? Pa trčao sam u zonu, gde sam otišao, bre. Pa ovdje ti bilo bliže, jebem te. Jeste bilo bliže. Pa vidi, vidi da ide na dole, vidiš. Uhu. Ovo mi se nije svidjelo. Jel mene gađao? 100%. A odakle me gađao? Dečko, će se pokažeš? Ili moram da te napadnem? Šta je se povukao? A, evo, je li to on? To je motor bude. Da, mislio sam da je pored negdje. Gdje je zona? O, divno, morat ćemo motorom. Tako je motor, nema gorivo. Ima! Njihaaa! E, uzeti motor u ovakvoj maloj zoni, to je uvek preporučljivo, znaš. Ne umireš 100%. Ja bih zakočen u tom mjestu. A mi ćeš da u školi ne kampuje niko. Jao, daj čas prsim. E, jebem te život. Ja tu ti ga lik jebam. Dvojica, brate, ne mogu tako... NE! Vidate ovamo kroz prostor. Vidate, da. A dobro, jebemo mamu, brate. Osmi. Divno. Dobro sam odigrao, i ti si dobro odigrao, samo se zajebao sad.